Dobar dan, dobrodošli na nešto izmenjenu formu CSR kolegijuma, ovaj put u organizaciji agencije Clipping i Biz Life-a. Želimo da se bavimo temama koje su izuzetno značajne za ovo društvo, a to je naravno nešto što je izuzetno značajno i kompanijama, u ovom slučaju iz bankarske industrije iz koje dolaze i naše sagovornice. Agencija Clipping je uradila analizu medijskog sadržaja koji je objavljivan tokom prve polovine ove godine i pratili smo šta su to banke radile kada je njihovo društveno odgovorno poslovanje u pitanju i aktivnosti koje su imali vezano za taj segment svog poslovanja. Koje su to bile akcije u fokusu, koje su mediji izveštavali i na koji način, reći će nam koleginica ispred sektora analiza agencije Clipping, Jelena Nikolić. Prema ovom istraživanju, trend koji postoji poslednjih godina da kompanije u fokus svojih CSR aktivnosti stavljaju ekologiju, odnosno zaštitu čovekove okoline, se nastavlja i u prvoj polovini 2022. godine. Prve tri banke su Erste banka, OTP banka, Komercijalna i NLB banka, koje su se spojile tokom prva dva kvartala. Kada su u pitanju konkretni projekti prema broju medijskih objava, OTP Generator Zero je imao 14%, zatim sledi organik konkurs NLB banke sa 13,7% i heroine Erste banke sa 9%. Istraživanje je pokazalo da kada mediji izveštavaju CSR aktivnostima banaka, najčešće to rade na osnovu PR saopštenja banaka. Primećujemo nedostatak medijski iniciranih tekstova o društveno odgovornim praksama banaka, gde bi se video njihov doprinos o značaju zelene ekonomije, ženskog preduzetništva, edukacije dece, smanjenja karbonskog otiska, donacija, očuvanje kulturnog nasleđa i tako dalje. Hvala Jeleni. Da ne dužimo dalje, sa nama su tri sagovornice koje se duži niz godina bave komunikacijama, odnosno koje se bave konkretnim aktivnostima koje smo spominjali u okviru ove analize. Sa nama je Milena Mićanović iz OTP banke, Branka Letica iz NLB Komercijalne banke i Sonja Konakov-Svirčev iz Erste banke. Prvo je pored mene da je pitamo Branka, po vašem mišljenju, kako su mediji i koliko zainteresovani za izveštavanje o ovim temama koji se tiču društveno odgovornog poslovanja NLB Komercijalne banke, odnosno bankarske industrije generalno u celini, da sami negde pokrenu pitanja i da sami negde iskoriste sagovornike iz banke kao neko ko može da bude relevantan? Pa svi znamo da je medijski prostor klaterizovan i prosto oni imaju taj odgovoran zadatak da negde na osnovu svoje ekspertize budu pravi filtri, da svojim ciljnim javnostima, svojoj publici, znači prenesu one informacije ili komuniciraju one projekte koji su važni. E sad, onaj deo našeg zadatka jeste da prepoznamo koje su to inicijative ili projekte ili dešavanja koje imaju neki potencijal da šire odgovore na neke aktuelne društvene teme ili neka otvorena društvena pitanja. To je negde naša odgovornost da u komunikaciji sa njima jasno ukažemo na njihovu vrednost i naravno mislim da kada se prepozna i kada to preraste u nešto što je vest, definitivno ne postoji nikakva barijera medijima, je to primarno da komuniciraju dalje, kažem, kad god je to od nekog šireg društvenog značaja ili konteksta. Sonja, što možemo da kažemo iz ugla Erste banke, kako gledamo na ovu situaciju? Ja bih se složila nekako da interesovanje medija još uvek nedovoljno, ali bih zaista bila poštena i pokušala nekako da sagledam situaciju iz ugla oba aktera. Mi dalje imamo kompanije, u ovom slučaju banke, koje društveno odgovorne programe i projekte vide kao prostor za besplatni marketing, što mediji prosto ne žele da dozvole i to je razumljivo sa obe strane, ali zahvaljujući kompanijama, ja imam sreću da radim za jednu takvu banku, da strateški društveno odgovorno poslovanje shvati, integriše u svoje poslovanje od samog početka i dosledno se bavi temama koje su za nas relevantne i prosto za društvo, jer smo ih kao takve prepoznali, da tražimo partnere i oni koje
sa nama žele da na tome rade. Tako da naprosto verujem da mediji to treba da prepoznaju i da se nekako zajednički bavimo njime, da ih podignemo, otvorimo, tražimo rešenja, pomognemo da promenimo nešto, unapredimo. Hvala svim onim medijima kojih ima, koji se bave ovom temom na adekvatan način, jer da ih nema, mi danas ne bismo ovde sedeli i pričali o tome. I hvala agenciji Clipping koja je u stvari prepoznala taj prostor i izmerila ga na određeni način, koji jeste povratna informacija svima nama šta možemo i kako dalje, bolje i drugačije da radimo. Kako to tim komunikacija OTP banke vidi, Milena? Teško je sad reći nešto novo. Pored toga što su Branka i Sonja vrlo, da kažem, realno prikazano je kako je naše stanje u medijima. Ono što bih dodala su da, zapravo dva uga. Jedno, da bih voljela da vidim da mediji se više posvete izveštavanju društveno odgovornih projekta. Svesna sam da će često to doživeti kao vid nekog pozicioniranja brenda kojem svi težimo, ali s druge strane smatram da ne mogu baš sve objave koje su vezane za CSR da budu komercijalnog tipa i da budu plaćene, jer prosto naši budžeti su, nažalost, ograničeni. Iz te strane, a uvek imamo mnogo lepih tema koje bi mogli da podelimo sa javnošću i samim tim da pomognemo svrsi objave koju šaljamo. S druge strane, takođe, društveno odgovorno poslovanje je duboko integrisano i u našu strategiju. Zelena održivost, odnosno zelena tranzicija i održivo poslovanje je nešto što nam je u fokusu već poslednje dve godine i ostaje da nam bude u fokusu u narednom periodu. I moram da priznam da zaista puno medijskih kuća se odazvalo da nam budu partneri na tim projektima i da o tome izveštava, a upravo je i vaša analiza to i pokazala. Sjajan šlagvor za sledeće pitanje, kako u principu da kreiramo veći interes medija za CSR teme? Pa temama koje su od šireg društvenog značaja, znači temama koje nam nisu usko segmentirane, odnosno vezane za neke uže ciljne grupe, već nešto što je od značaja za šire populacije, verujem da onda i njima zanimljivije. S druge strane, bilo bi pošteno reći da i svi mi, i banke, i druge kompanije iz privrednog sektora imaju manje objava i manje saopštenja, pa će samim tim mediji imati više prostora da izveštavaju i da objavljaju nešto što je zaista smisleno, ali verujem da je malo teže ta dva ugla pomiriti. Šta Sonja kaže, je li ima neka magična formula za ovaj problem? Ja bih ovo pitanje volila da uputim predstavnicima medija, da prosto nekada čujem i sa te strane zaista neki konkretan predlog. Ja u svakom slučaju mislim da prostor za unapređenje ovoga zaista postoji i da on negde leži u iskrenoj, dvosmernoj, otvorenoj komunikaciji. Znači da pričamo, da se slušamo, da se razumemo. Ali mislim da je ključ da mediji prepoznaju svoju snagu i moć u ovoj oblasti. Oni su ti koji treba da prepoznaju važnost društveno odgovornih i održivih inicijativa, onih programa, projekata koji su zaista tu da menjaju društvo, koji su rezultati, da pronađu prave sagovornike proaktivno, da priđu tim inicijativama, da ih prenose, jer upravo na taj način mogu da motivišu, inspirišu druge aktere. Znači da probude aktivizam, da se nas više nekako poveže i zajedno menjamo stvari na bolje. A tu je upravo njihova ključna moć, znači da naprave bazu oko svega što se dešava i da nas dodatno okupe. Jer znate kako, u društveno odgovornom poslovanju, to je sad možda moj lični stav, ali znam da i tim iza mene stoji, tu ne postoji konkurencija, mi svi igramo za isti tim, a to je boljitak našeg društva. Branka, li imamo nešto da dodamo na ovu priču? Pa ne, mislim da je stvarno ključno ono što je Sonja rekla i pokrila je svu važnost toga na koji način treba da radimo, ali ima nešto što je recimo se nama pokazao kao dobar model, vrlo je empirijske prirode. Čini mi se kad sa dobrom regrutacijom i selekcijom internih kadrova, kada prosto imate u timu ljude koji su možda nekad bili u medijima, bivši novinar ili nešto, oni razumeju način na koji mediji funkcionišu, na koji mediji rade, šta je to što čini vest, šta im je bitno. Znači, ne pričamo uopšte o networkingu, kontaktima, nego prosto šta je to što ima potencijal. Pa kada mi interno u temu ili u kompaniji možemo da prepoznamo projekat koji ima potencijal, ne samo da bude ono što je ona rekla, naravno, šireg društvenog značaja, ali ima potencijal da i medijima bude nešto blisko bez očekivanja neke komercijalne saradnje, onda to mislim da može da bude dobar put i način. Pominjemo priču ovde
to jest kroz priču aktuelne društvene teme. Čini se da je nekako Erste banka se uhvatila prva za tu priču koja je rodna ravnopravnost ili je jako dobro drži. Koliko je recimo brendovima izazov da komentarišu i da daju recimo stavove vezano za, za neke aktualne društvene teme kao što su recimo Pride, kao što je recimo situacija koja se dešava u Ukrajini ili neka druga koja će ispasti sutra, a da je od većeg društvenog značaja? To je u stvari jako dobro pitanje, zato što kada se pozicionirate kao kompanija koja želi strateški da se društveno odgovorno bavi društvom čiji je član i ova i celina, odmah se nekako kači etiketa da treba da se bavi svim važnim pitanjima za to društvo. Sa druge strane, svaka kompanija, u ovom slučaju Evo banka iz koje ja dolazim, ima određenu ekspertizu, znanje, iskustvo i prosto relevantne teme za nju. Tamo gde ona zaista može da da doprinos, gde bi svaki komentar ili neka aktivnost bila relevantna i promenila nešto, a to ne mogu da budu sve teme. Negde sam stava da svako treba da bira one teme gde može da da doprinos, gde zaista može da da povratnu informaciju, gde može nešto da promeni, njima da se bavi. To ne znači da druge teme su manje važne za društvo, ali zaista svako treba da pronađe ugao koji je za njega najrelevantniji i gde zaista može da ostavi trag. Pričamo o milenijalcima često, oni svi sad žele da imaju neku svrhu. Koliko je ovde to sad bitno, ovaj, recimo za brend kao što je OTP banka? Pa mislim da je apsolutno bitno da danas ovaj potrošači, u našem slučaju klijenti, vrlo vode računa za koje kompaniju se opredeljuju na osnovu njihovih aktivnosti, misije, vizije i poljeg delovanja i da danas je negde, najcenjenije biti onaj brend sa svrhom ili da pričamo o humanosti brenda. Tako da, i verujem da će toga biti sve više. Da to zapravo tek počinje. Da je davno profitabilnost ili i cena proizvoda nešto što će ovaj, opredeliti potrošača, već da će gledati u redu, od mene zarađujete određeni iznos, a šta vi dalje sa tim radite. Da li zapravo uložete negde gde je najpotrebnije. Iz ugla komercijalne banke, odnosno NLB komercijalne banke, koliko su ove teme bitne? Pa bitne su. Prosto znamo da, naročito kada ste kompanija kao i neki angažovani pojedinac, određene stvari, pa i mišljenje i neko javno istupanje, prosto sa sobom nosi neku odgovornost i neki uticaj. Baš zato je jako bitno to promišljenje, da li je to vezano uz neku stratešku aktivnost. I mislim da kompanije i te kako imaju odgovornost da utiču i da menjaju. Svako nađe nešto što mu je blisko nam u NLB banci, našoj grupi, je recimo bilo jako bitno za vreme, odnosno na samom početku epidemiološke krize sa koronom, projekat je iznikao okvir podrške koji je stvarno se potrudio da kao velika jel ili najveća regionalna finansijska institucija razmislimo o tome na koji način može ljudima da se olakša da prebrode koronu konkretno malim biznisima u tom trenutku. Tako da da, obaveza je, ali shodno nekim strateškim smernicama koje su vam bitne. Namerno sam malo prerazvojio NLB i komercijalnu banku, ako je to sad jedan brend, više vezano za sledeće pitanje koje se tiče preuzimanja delova strategije, odnosno cele strategije, odnosno odlučivanja koje ćete aktivnostima da se bavite u budućnosti kada to bude jedan brend. Kako ste se odlučili baš za ove aktivnosti, odnosno kako ste pomirili ta dva brenda, odnosno njihove CSR strategije? Pa da, uvek je komforna ovaj pozicija kada imate priliku da birate, pa ono najbolje od oba sveta, pa gledali smo na taj način, znači šta je to što je u skladu sa nekom strategijom naše matične grupe, ali i naše banke, nam održivo poslovanje prosto jeste neki imperativ i u tom smislu mislim da ne postoji bolji primer od organske proizvodnje, znači gde je stvarno primer kako na održiv način možete da utičete, da ne menjate ekosistem, da kreirate, odnosno da koristite ove resurse koje će pomoći da ostavite zemlju narednim nekim generacijama i ostalo. Onda opet kao neko ko skoro ima 30% market share-a u poljoprivredi i lider je u tim subvencionisanim kreditima, mislim da je to bila negde naša obaveza. Prosto članica od svake grupacije možda nešto lokalno može da doprinese i da nađe mesto kojem je bitno, nama je definitivno bilo ovo. I opet ta
CSR dimenzija cele priče, da zajedno sa partnerima, to jesu mediji, to jesu poljoprivrednici, prosto edukujemo širu javnost. I nekako kad se sve te kockice sklope, onda prosto odgovor izađe prirodno. Niste imali problema da ih animirate, s obzirom da je konkurs bio u pitanju i da su oni trebali da se prijave na i da ispune neke korake u toj proceduri? Pa i, naravno da je uvek bitno animirati, ali pošto smo nekako zajednički sa njima puno radili, kažem kao i sa medijima, mislim da smo svi bili svesni da ako žele to svoje da plasiraju na tržište, moraju da se menjaju i navike potrošača naših klijenata i prosto diže se svest o tome koliko je važna organska proizvodnja ne samo za pojedinca ili potrošača lično, nego bukvalno za ovaj, našu zemlju, naš region. I mislim da je tu ono saradnja stvarno bila sjajna i eto 11. godina je za redom, nadamo se svim sledećim da će to prosto vidi se eksponencijalni rast, što mislim u stvari da je najbolji pokazatelj eksponencijalni rast u korišćenju organskih proizvoda, ali u prijavama na naš konkurs. Milena, vi ste bili negde u sličnoj situaciji kad su bile integracije, Vojvođanska, Sože, OTP, tu je sad bilo još tripartitni neki moment preuzimanja strategije. Kako je odlučeno baš da bude generator, recimo, koji je eksplodirao kao projekat, a to je opet bio projekat jedne banke od tri neke koje su, i naravno pitanje kako ste medije animirali da vam pomognu, upravo ovo što je Branka rekla. Pa dosta slično, takođe smo gledali koje su to neka, da kažem, najuspešniji projekti ili najduže saradnje koje imamo i onda smo se opredelili da ostane, na primjer, sponzorstvo Olimpijskog komiteta Srbije, gde smo najveći sponsor, zvanično banka, i to traje 20 godina, tu smo ostali. Predelili smo se da ostane podrška kulturi koju dajemo Galeriji Matice Srpske prethodnih 7 godina, ali isto tako smo se predelili da ostane projekat Generator, koji je malo se promenio od trenutka spajanja i postao Generator Zero i pored toga nastavio da postoji poseban projekat Generator dobrih dela. Zašto? Zato što su rezultati pokazali da postoji veliki interes za taj projekat, a s druge strane videli smo da efekti tog projekta su značajni, lako merljivi i imaju potencijal da dalje rastu i da dalje doprinose opštem dobru, ja bih rekla. Iz tog razloga to su projekti koji su negde opstali, ali s druge strane imamo i nove projekte koje pokrećemo i koje verujem da će imati bar podjednaku vidljivost kao i do sada. A medije je lako zaintrigirati za ove projekte zato što i sami vide da se rade o malo drugačijim konceptima koji su i njima negde zanimljivi ili da čuju ili da nešto nauče, jer su i edukativna karaktera, a takođe i da o tome izveštavaju. Sonja, s jedne strane imali ste finansijsku edukaciju kao nešto što je praktično postala prepoznatljivost Erste banke, a s druge strane imate jedan lep podatak da u Erste grupi imate preko 40% žena na rukovodećim pozicijama. Da li onda bilo lako uvesti heroine kao nešto što je aktivnost u vašu CSR strategiju, a opet je malo drugačije u odnosu na ono što ste radili do sada? Ja moram da priznam da mi više 10 godina imamo zvanično definisanu strategiju društveno-odgovornog poslovanja, smernice koje se revidiraju u skladu sa rezultatima kao i povratnim informacijama partnera i javnosti. Da, finansijska edukacija ili finansijsko opismenjavanje jeste jedan od ključnih stubova aktivnosti kojima se mi bavimo, jer naprosto kao finansijska institucija prepoznali smo svoju obavezu, odgovornost, na kraju krajeva želju da najširu javnost edukujemo i informišemo u ovoj oblasti, zato što naprosto biti finansijski zdrav jeste izbalansirati primanja, potrošnju, štednju ili izbalansirati želje, mogućnosti i zaista realne potrebe. A da bismo bili finansijski zdravo društvo, pronašli smo vrlo važan prostor, a to je da sve generacije na njima, naravno, adekvatan, zanimljiv i jasan način priđemo i radimo finansijsku edukaciju. Divne saradnje smo imali zaista sa medijima jer su prepoznali da to je zaista potpuno odvojeni brendovi, znači ime programa projekata i nekako smo partnerski ušli sa mnogima, što nam zaista mnogo znači i to ima fantastične rezultate kao što se vidi. Sa druge strane, diverzitet i inkluzija, gde spada ta prosto osnaživanje žena ili rodna ravnopravnost, jeste stup koji je nam od početka važan, ali nekako sve više dobija na značaju, pa je zato i bio prepoznat, kao što je spomenuto, za ove neke nove programe i projekte. U Srbiji
Preko 75% zaposlenih u banci čine žene i preko 50% menadžerskih pozicija jesu žene. Tako da je to zaista kod nas rasprostranjeno i samim tim cela ta inicijativa u smislu njihovog osnaživanja, edukacije, balansiranja privatnog i poslovnog momenta je veoma važno. Sa druge strane, taj dobar primer koji imamo u kući, želili smo nekako da prelujemo eksterno i onda još prošle godine krenula kampanja koja je pričala dobre priče o zaista uspešnim ženama koje su verovala u sebe, svoje ideje i koja je zaista odjeknula fenomenalno, ali prosto smo njima dali prostor da one to ispričaju i da mi stanemo iza njih. Drage dame, hvala vam puno. Ovim završavamo naše prvo video izdanje CSR kolegijuma koji su organizovali BizLife i agencija Clipping. Nadam se da vam je bilo ugodno, nadam se da vam je bilo prijatno da razgovaramo o ovim temama koje su društveno odgovorne, društveno bitne, ali na malo neki drugačiji način. Mi se vidimo za mjesec dana sa nekom drugom temom, odnosno sa istom temom, ali nekom drugom industrijom. Click, share, subscribe, kako bi rekli ovi YouTuberi.